budu po znacima navoda prijatelji. Kad smo kod toga, kad je u pitanju narkodila, da li je opasno i poželjno da se uopšte s njima sedi i popije piće? Naprimjer, ja znam nekog iz detinjstva, dajem primjer neki, i sad mi se znamo pre... Da li je opasno uopšte da sednem s njim ako znam da je narkodiler? Da li postoji mogućnost da oni odmah uhvati na suši? A gleda šta se dešava? Iz iskustva, jer govorim, sigurno masa ljudi imaju isto ta iskustva. Ono, kao šta se dešava, nažalost, mom kolegi koji je imao dobrog saradnika. Mi smo imali dobrog saradnika, ali ne može, kad ima jedan policajac dobrog saradnika, ne može onda da ga ofirate, narodski rečeno, ko vam je saradnik. I daje vam dobre informacije. Daje vam dobre informacije. A mi smo ranije pisali operativnu informaciju, pa smo ga pa smo takve saradnike zavodili u službu dole kao saradnik službe i gore u dosijeu gde stoji, ima jedan karton gde se piše tamo saradnik službe i on jednostavno, ne, on nije povlašten u ničemu. Ako ga neko ukapsi tamo sa oružjem ili sa drogom... Nema kao arka nema, nekad iskaznice. Ne, ali šta, je, šta se treba obratiti pažnje? Ako on da dobru informaciju, pa ako njegovo društvo tamo negde, što kaže ono Velja Kraduska ili ti malo nešta tu proda neku travuljinu, neko, ne, nije bitno nešta, može da mu se i malo i oprosti sa tužiocu da se dogovorimo. Pa ako vam da nekoga dilera koji ima 5-6 kg ili 20 kg ili 50 kg kokaina, heroina, tu može da se dogovorimo sa tužilaštvom. Pa da kažem, znači šta, ovaj čovjek zapali jedan joint, pusti ga, nije on, on je daradni saradni službe. To je ranije bilo. Šta se za zadnje vreme desilo? Vidim da se više ti momci ne registruju iz razloga meni nepoznatog. Ne registruju se više i sve je manje ono što kažete da sedne. Sad mnogi ljudi sednu i popiju piće, e šta će sad njihovi starešine posumnjati ako ga neko od kolega vidi pa pokaže, e, ovaj sedi sa Perom Mikom, a Mika Pera tamo dilo je drogu ili dilo je oružje ili, ili dilo je sa belim rodim, pogotovo sad ovim ovde koji prolaze pa vidi što se dešava. I oni, naši policajci su mnogi ukapšeni zato što su prevozili ove, ilegalno prevozili ove... Kad smo ti migranti, je li oni postoji opasnost da kroz njih ide droga? Pa jeste. Dosta, dešava se dosta, evo baš sam razgovarao sa tim kolegama iz Afganistana, pogotovo i ovi Sirije, sad evo aktualno Sirijci, dosta su prenosili, pa postoji jedna metoda, takozvana prenošenje u kapsulama, gde je, na primjer, momak ili devojka, nije bitno, može da proguta, pa on je veliku veću količinu droge u tim specijalnim kapsulama, dobar. To se proguta i onda se, doprosti ide velika nužda da se izvrši, to se izbaci napolje ili se ne klestiranjem, i to je ovaj... Ono sam posao. I onda ga i čiste, pa ako pa treba više, put ga... Ne, oni, to je specijalna kapsula koja ne može, definitivno kiselina njoj ne može ništa, tako da ona prođe. Kroz... Ne, nego mislim da li može ono usput da i stalno guti, izbacuje... Pa ne može, znači šta, trebamo otprilike neke, kao oni otprilike to izračunaju vreme koje normalno, kad čovjek ima fiziološke potrebe, kad bi pre granice u te kapsule ubaci u sebi dok pređe granicu i onda se to ovim drugim kanalima ilegalnim se dalje distribuira, pogotovo, znači tu se ubacuje čist heroin, tu nema miksovanja nikoga i veoma je opasno ako dođe, sad u praksi nisam imao iskustva da sam čuo neke kolege koji su rade ranije da se te kapsle ikad otvorena, ali je opasno, veoma opasno i desilo se jedan put, ja mislim interventnoj patroli da su mi prevjeli lice da je morao odmah u urgentni centar zašto je progutalo 4-5 paketića heroina. Tako da je veoma opasno. Koje su rute glavne u Srbiji kad je heroin u pitanju i ko kontrola, i sad jedno jako mi bitno pitanje, da li, opet ponavljam, da li albanska mafija kontroliše srpsko pozemlje? Pa gledajte kako ide ruta, sam prvo ćemo govoriti na ono prvo. Da. Ruta ide, znači, onaj deo dole kad se uđe od Kosova, od ozdo, pa jedna ruta ide preko Makedonije, jedan deo od ozdo od Albanije pa preko Albanijaca, to što i lakše im je preko mora. Ne, ali ovaj deo od Kosova, koji su to gradovi? Da, zanima me, da li postoji ruta, da li postoji, ne znam, grad, Aranđelovac, Lup, ne mora. Pa evo, šta sam li... tu dole razgovarajući sa ovim mojom rodinom dole, moje supruge na Kosovu, da se, nažalost, kamionima sad prevozi, vidite. Naprimer, toliko ide sad. Da, toliko se to radi da i ovi na Sarini ne mogu da otkriju. Jednostavno, kad se ubaci u kamion, naprimjer, paleta, oni imaju specijalne i ovi koji radi na carini, pogotovo na Kosovu ne postoji carina, to nema veze. Imaju specijalna klešta koja zatvore kao da je prešao Bugarsku ili ovaj grčku granicu ili tursku ili bilo gde. Imaju takva klešta, su radi specijalna i kad stavi blombu, ovaj kad dođe carinik, on vidi da je originalna kleča, ta tu se vozi, na primjer, vozi se grač, dajem primjer, ili se vozi izolacijalni materijal. U izolaciju materijalu se salja veća količina. I onda tu najrizičnije je, mislim, najviše gde se to radi, to je Novi Pazar, Tutin i ti prigrasni gradovi bliže administratoj liniji. I tu se pravi jedan deo. Jedan deo se ostaje, zadržava se, a drugi deo kreće u Srbije. Taj deo, manji deo, opet kažem, ostaje ovde, nažalost, u Beogradu, Beograd je milijonski grad, a veći deo ide gore put Austrije, kako se zove, Nemačke, Mađarske,
Holandije i tako ti veći gore grad Belgije, tako da ta droga je malte ne sa Afganistana, ovde je samo što kažu prođe i ostaje se jedan deo mali koji se ovde kaže i miksuje i to, je, to se dešava. Mi smo imali jednu informaciju sa Kosova da je trebalo da uđe jedan put negdje oko 120 kg kokaina, ali nažalost, ja kažem i beogradska policija je slabo što se tiče toga opremljena, tako da ne možemo, mi kad dobijemo informaciju dole, sad koliko treba tu da se odradi, sve treba i opet. Znači, vi znate 120 kg kokaina kroz, prolazi kroz Beograd i niš, nikom ništa. Pa dešavalo se, na primjer, nažalost, evo, dešavalo se, malo pre smo prije ove emisije pričali da je moj taj nekadašnji šef, sad je čovjek što penziju, čudan, viskac čovjek, uvijek je bio s nekim vicejima. Mi smo jednog dana imali smo loše automobile, kao i sva policija što ima, nije to baš neka zavidan vozni park, ali vam auto bez auto ne može raditi. Mislim, u smislu ne može raditi. Možete za ove specifične situacije najviše radi pešak. To zvani mi kažemo pešak. Mora da izađeš na opod, vizualno da vidiš šta se dešava. Ne možete iz auta sve da vidiš, ne možete sedeti u automobilu. Ali šta se dešava? Ako krene bežanija, odnosno kako krenu oni da beže sa automobilom, ako imate neki loš auto, neku Škodu, vidjeti da je, kažem, Peugeot 206, i nemate nikakve teorijske šanse na njega susignete i da ga, mada smo mi uzimali uvijek neke neupadljive, zato nije su imali neke jugiće, keče, stare, pa smo, i kada ga ukapsi, oni misle čak i nismo ni policije, nego se uvijek uplaše, kad čuju policije, nikim ne svane. Pomisle da je između njih, pošto dolazi između njih, otimanje ovaj, na ulicu. Sad mi objasnite jednu stvar. Čitamo često u medijima, uhapse ga sa ogromnom količinom droge, mislim ogromno, kilogram dva. I na kraju ga puste odmah na slobodu. U čemu se, gde je tu, jer loši su srpski zakoni, o čemu se tu radi? Da lakše, ono, čovek više ode u zatvor ako ukrade, je li gladan, nego radi se. Da se desao nama, na primjer, mi smo uvate čoveka sa kilo i nešto heroina, ne mogu sjetiti, da li bilo 800 grama ili kilo i paracetamol. E se sećate kad je to? Sećam se, zapratena kazna od 5 do 15 godina. Krivični zakon Republike Srbije za krivično delo 246, to je ovaj prodaja narkotika i opijata, je zaprećena kazna od 5 do 15 godina. Nama se dešavalo da čovjek dobije 6 meseci uslovna kazna na 2 godine. Pa onda, kažem, pitamo se kad smo, mi smo ga maltene išli redovni putem. Sad, šta se tu dešava? Da li tu utica jakih, po znacima navoda, jakih advokata, koji odmah uđu deal sa njim i jednostavno mu kažu prizna ili ne prizna, ili je tu deal bio između tužilaštva i... Ono... Može to bez znanja vlasti da se takve stvari prave, ili pa, sami sudovi rade sa... Pazite, Dejane, vlast određuje tužioci i sudije, tako? Ne, mislio sam ove izvršne vlasti. Da li može bez znanja izvršne vlasti da sudije budu korumpirani advokati kad je to u pitanju? Može i ne može. Zavisi sad sve o situaciji. Ako je u pitanju nečiji tatin sin, kao što je ona je tamo bila pravda za onoga tamo što je hteo naše kolege dubije, što mu gurao baklju u usta, pa je ceo grad izletjen pravda za nekog tamo, kako se zove. A on je tatin san. Tako je. E, ako je tatin sin po znacima navoda, znači za njega ne postoji zakon. Jednostavno za njega ne postoji zakon. Znači, ako se uhvati neki tamo koji ima jedan joint travuljine neke, on se osudi maksimalno kazna, ona koja može za to da bude novčana kazna ili 6 meseci, 2 godine, a ovaj koji je kilo i nešto heroina ima, dobije uslovnu kaznu 6 meseci na 2 godine, čak ne dobije ni onu da plati novčano neko nešto da uslovu krivično. Znači, postoji, najvjerojatnije da postoji. Znači, mene se to dešava. Evo, ja sam pisao, ne znam, ja i moja grupa sam pisao stotine, hiljade krivičnih prijava za narkomaniju i rekao sam ko čuo da je neko baš po zakonu zubljeno. Po zakonu. Ako hoćemo evropske standarde, hoćemo da imamo Evropu, da. Treba da se sudi po tim standardima. Dakle, ako je Evropu zapraćena kazna 5 do 15 godina, znači, olakšavajuću mu je okolnost, tako je, dajem primjer, kod izvršenja krivičnog dela, svako lice je krivično odgovorno ako je normalno, ako je vin, ako je, odnosno, svestan što je učinio krivično delo, ako je neko nesvestan ili ne ima neki svoj poremećaj, onda mu se da ta olakšavajuća okolnost. Pa se tamo kaže, onda se radi njegov veštačenje. Ako je u pitanju narkoman, ili narkodilera, gledajte u Beogradu sve više narkodilera i narkoman ujedno. Šta se dešava? U moje vreme je bilo ih, a sad sve više i više. Sad je neko kupio 1,3 grama ili 2 grama, on izmiksuje za sebe, nima za večeras, a ovo drugo proda. Tako i sutra. Tako da je na ulicama ovo što se dešava oko škole. Evo sad je počela škola. Mi smo, na primjer, imali na Paloli tamo, radili smo i imali dobre rezultate što tiče škola. Gledajte šta se dešava. Pre nekoliko godina videli ste od neke naše poznate novinarke čuvene sa B92 je sin. Sećate se, bila je afera. Jednostavno tu u dvorištu bilo ovo i uhapšen i šta se desilo s tim. To je ono što kaže malo pentatini mamini sinovi. Znači, zakon nije za sve isti.
Zato treba naša vlast, naše tužilaštvo, ministar policije, svi ovi da utiču da se pogotovo što tiče ovih dece. Dešavalo se nama, na primjer, da smo imali tamo jednu grupu Roma, da je dete, od, na primjer, imalo i čak možda i 8-9 godina već uživao s heroinom. Tako da vidite šta se spušta. Znači, granica se, kako s koje godine spušta se granica sve niže niže. Zato što u Beogradu ima veoma prljave droge, jeftine droge i tako da policija više ne može da radi ono što je radila nekada. Lenko, iskreno, iskustvo, da li može bez čvrste ruke to da se sredi ili samo sistemski? Da li treba neko da udari s šakom u sto i da počisti sve to? Definitivno treba. Da. Ja sam malo znači, rekao, bez te volje nema ništa. Bez te volje ne i bez saradnje svih društvenih organa, tužilaštva, sudova, specijalnih sudova, građana, pogotovo građana, pa teško da može bez toga. A kako komentarišete da nema želje da se udari pesnicom u sto? Pa vidite, svaki dan negde sve se informi sa ispade neka, kako zove, starleta ili neka javna ličnost da je zatečena sa... Ne, to vas pita, gledalja, znači sprega da... Sprega toga je sve, pa ja idem, na primjer, idem na utakmicu tamo i sad kad sam ušao gore u novinarsku ložu, ti sad znam da sam... Da. Imam neki svoj hobi, ja sam nezavisni novinar, znači. Malo se bavim nekim izraživačkim novinarstvom, i vidio sam tu poznatu starletu koja je tu, malte ne, sela tamo gde novinar ne može da sedne, on je zazvalo tu situaciju. A vidite kako je sprega tih takozvanih starleta i političara i ljudi kao javnih ličnosti. Šta znači javna ličnost u Srbiji? Ja vas pitam šta znači javna ličnost u Srbiji? Neko koji je tamo pretukao nekoga pa je otišao u neku farmu ili neku, ne znam, emisiju, to na zapad ne može vidjeti. Ne možete vidjeti na zapad, na primjer, ja sam bio u Južnoj Africi da ministar, vi ne znate koji je ministar. Evo u Dubaju, na primjer, šejk uđe tamo glavni grad, on se probao za metrom. Nema nikako obezbeđenja, nema nikoga. On normalno živi. Ovdje u Srbiji je šta se dešava. Evo, baš ono vraćamo na ovu temu. U redu da su te ličnosti koje se čuvaju i koje treba da se čuvaju, treba da imaju neko obezbeđenje. Ali zašto? Da li smo mi u svojim glavama ne možemo da prelovimo da nama to nema potrebe? U jednoj Švedskoj, evo ti si bio pri zemljama i ovim na zapadnim zemljama, ministar ide svojim biciklom kuće, tako? Da. A da li vam se desilo iskustvo ili da ste primetili da neko iz uprave sportskih klubova, ne govorim samo o fudbalu, da ne bi pomislio fudbal, diluje ili radi drogu, da koristi sportski klub za svoje, ili toga ipak nema, da su to samo navijači, a da uprave ne radi? Ne može baš navijači da rade za uprave, verujte. Pa evo, vidite gore ovaj gospodin ispred zadnje, neću pominje ime, kad je bilo ovo premlaćivanje ovoga gospodine tamo, predsjednik, šta je bio to, ili vršao dužnost predsjednik, kad je bilo ovaj ubijeni taj, kako ga zovu, Sale Mutavi Nadima, po znacima navod, ja ga znam, dok je bio Klinac, bio Šeras, malo tu je. Bio je pod vašim... Pa, bio je malo tu. I vi ste ga obrađivali, što Palio se kaže. Palio na Travuljinu, pa bilo je to dovođenje, privođenje i ovaj. I sad je jednostavno, i ta javna ličnost, kako on kaže, javna ličnost, taj je predstavnik tog kluba je zatečen jednog dana sa nelegalnim oružjem, tako. Šta se desilo dalje sa tim? Nigde ništa. Tog dana je pisano i dalje ništa. Umesto da je zatečen sa tim oružjem, u kraćnom postupku, kao što kažem, što treba da se uradi u atak na predsjednika, skraćeni postupak, tužila sudija, pozivaju se advokati, njemu se sudi. Nema tu odlaganja, zastarevanja predmeta, urgiranja sa svih strana. Nema ono što su malo prekli tatnici. Nema, nego kad se sudi po zakonu. Jednom klubu tatnici. Ne možda nešto odšao zimu zamo ili leto dok radi zimu, a pogotovo zimu dok radi jedno drvo i šume. Njemu se piše šumska krađa i on bude osuđen 6 mjeseci, mučenik tamo koji hoće da... A ovome koji ovde gazi i hoće da ubije predsjednika, šta se njemu dešava? Njemu se dešava... Znači, mi smo neke, izgubili smo neke vrednosti, izgubili smo neke parametre, osjećaje. Mi hoćemo demokratiju, ali znate šta je demokratija? Poštovanje zakona. To je demokratija. Koliko se zakon poštuje ovde? Ne poštuje se ništa. Ne, pa znači, ja sam prelazio na pešačkom prelazu ovde. Ne, ko policajac, znači... Gledaj, to se tiče policije, ja opet kažem, ne mogu da ja sam policajac, jednom policajac, ovaj policajac. Uvijek ću stati na stranu policajca. Pa i ako napravi neku grešku, možda je nesvjesno napravio grešku. Znate kako policija, vidite kako policija radi. Policija je veoma u teškoj, što se tiče materijalne situacije, nema stanova, radi se prekovremeno, radi se dalje, radi se noću, teški su uslovi. Jel podržavate ovo što policijski sindikat traži? Pa znate šta, ako postoji jedan, ne podržavam tih više sindikata, jednostavno nek se sednu pa ne se dogovore. Kao što u Srbiji ima političkih partija, ne znam koliko ih ima. Pa ne može sad, evo, sad ne može da se udruži opozicija, da ima jednog predstavnika da se oni svađaju. Tako i u policijskom sindikatu u Srbiji. Policijskom sindikatu, što kažem, u Srbiji. Ne može, ima tamo koliko ima, 4-5 sindikata. Ja sam bio sad počasni član nekog sindikata, ne znam stvarno, gospodina Mijailovića tamo, nije bitno. Ja sam tada,
tada bio i kažnjen. Ako stoje stvarno pravno i da pomogu jednom policajcu kad tamo, ne daj Bože, boli, doduše oni samo pomagali. Ili napravi neku grešku u službi. Jer sada se da bude grešku u službi. Nenamerno ili namerno, ali dešava se. Ja kažem, čovjek ide od kuće, razmišlja, ostalo mu kući porodica, ne može djeci da kupi za knjige, krenula je škola, nema stana, postanar je, putuje, ide negde. I onda u tom policajac mora da bude 100% spreman, prvo psihički, pa fizički. Da kad izađe na zadatak, da zna, ako je ugrožen život, pošto zna kako je upotreba i vatrenog oružja i sredstava prinude, znači da bude 100% spreman tog dana da radi i da završi posao i da se vrati uvek sretan i zadovoljan svoje kući. Hvala Bogu, mnogi, nažalost u stvari, nažalost, moje kolege se i pojedini nikada, evo rekao sam primjer mojeg kolege koji je radio na potrebničkom odeljenju i izgubio glavu čovjeka. Radeći u službi, otišao je i to greškom sa rešenje. Otišao je noću da se hapsi jedan narkodiler i čovjek na kraju izgubio glavu. Eto tako šta će biti, eto baš ovo, otprilike negde u septembru, u oktobru u mesecu će biti, znači, godišnica, to je 98. godine, to je koliko, prilike 20. 20 godina. Nešta go, nažalost, on je izgubio glavu radeći za službu, tako da najsretnija i najzadovoljnija je porodica policajca kad se policajac vrati živ i zdrav kući. Mnogi se nisu vratili kući, nažalost. Sećate se one priču Mirjevu, to ono sam malo pre pomenuo. Tako da veoma je teška situacija što tiče ovodašnjeg društva ovde neće više shvati. Više ni građani nemaju nekakvu saradnju kao što je nekada bilo u ono vreme. Pa možemo kažem i u vreme Slobodana Miloševića. U to vreme Slobodana Miloševića se znalo ko je poštar, ko je policajac, ko je kriminalac, ko je navijač, ko je huligan, tačno se znalo. I radilo se nekako. Ovo posle 5. oktobra kada je došla ova vlast, ne znam šta se dešava ovdje. Ja jednostavno ne znam. Koliko postoji opasnost da se policija privatizuje u smislu, kao što imamo sinovi advokati, roditelji sinovi advokati, hiruzi, otac hirurg, sin hirurg. Da li se to i u policiji dešava u smislu da ne može policijsku akademiju neko da upiše ko nema jake veze ili da nije srodstveno, krvno povezan? Evo gledajte, na primjer. Koliko je, ta fama važi da ako nemaš neku jako, jako vezu, ne možeš da upišeš policijsku. Ja sam, na primjer, moj kolega Laza je bio komandir, mora pomenuti, to je častni veliki policajac, radio je s odne strane, ja sam s njim počinjao, kad sam počinio da radim, učio sam zanat od njega i onog mog velikog prijatelja, profesora Nikača, koji je predaje na Policijskoj akademiji. Od njih sam učio zadatke, da pišem krivičnu prijavu, da sastavljam prekršajnu prijavu, da sastavljam sve ono što treba uz krivičnu prijavu. Da se... Znači, nažalost, ja sam prošle godine pričao, ne znam, njegov sin je Nikola, koga znam, kad se rodio radioći tada, je pokušao dva puta da bude primljen u policiju, čovjek nije prošao. A momak je, ja mislim, majstor tek vodova, izuzetno dobar momak. Znači, ne znam koji kriterijum treba da bude. Ako ti otac bio policajac i tu izvrstven policajac, da ti budeš, što kažeš ono, ako je bio dobar doktor, da ti bude otac. Mnogi, evo sad imam i mog prijatelja dole baš u karate klubu, on svom sinu ne da, na primjer. Ne da ide u policiju. Jednostavno kaže, ja sam možda pogrešio, napravio grešku. Jer jednostavno, ja kad sam izašao iz policije, tek sam otvorio oči i video kako narod živi, kako živi. Jednostavno 24 sata se zarobljen tu, sin desi. Niste znali kako narod živi? Pa, teško. Teško, verujte mi. Kad sam otišao 2010. godine kod mog kuma u Južnoafričku republiku, bilo svjetsko prvenstvo, tada sam tek video malo nešto, izlazeći iz zemlje. Odlazio sam na odmor, ono, samo na par dana i vraćajući se. Nisam mogao da osjetim to dok živite ovde, dok radite taj posao. Ne možete da vidite, osjetite šta je život i šta je ono šta bi trebao svaki čovjek da prođe u svom životu, da vidi kako je živeći i radeći van svoje profesije, od zona svog posla. Znači, toliko zna da bude opasan policijski posao da se izgubi veze sa svojom. Veoma, veoma, izgubimo osjećaj i ja sam jedan put u šali rekao, kad su ove koleginice primane, sećate, ja sam znam prvu koleginicu koja je došla u uniformi, da je to, ja sam tada rekao propust. Nemam ništa protiv, evo ovih dana se donosi zakon o rodnom... Koliko je to opasno da, ne vezam, da vam neko propiše, na primjer, morati 40%, ne vezam da li muškarac ili žensko ili bilo kako, ne zbog profesionalne, da li je on, da se vidi kriterijum profesionalna sposobnost, nego neki drugi kriterijum koji nema veze sa profesionalnom sposobnosti. Evo, na primjer, sad jedna ta moja koleginica, ona je i buduća majka, tako. Čim rodi, znate šta, prvo ide ono, po trudničko, pa po rodiljsko, ona već ili se udeblja, nema više tu kondiciju što je bila nekada. Od nas je drugačije da, znači ti par godina, sve dok se ne udaje da počne da rađa, ona može da bude i ovaj dobro policajac. Posle toga je sve pitanje. Pitanje svoje, ajde kažem, one, što kažu, kako su to, genetike.
Znači, ako je roditelji bili normalni, zdravi, ako ono. Ali međutim, vidite kako se u ovom vremenu živi. Jede se brza hrana, radi se stresno. Tako da, ja jesam za rad tih koleginica da rade, ali pogotovo tamo kad završe policijsku akademiju, opet ona je prošla, malo preko. Ona će opet doći uće negdje na koliko veće mjesto, ona nije prošla ulicu da osjeti šta je ulica. Da... Koliko kriminalci poštuju ženu policajca? Na zapadu mnogo, ovdje slabo. Slabo dešavalo se, na primjer, da jedna naša koleginica se obraća i kada je ona imala svoj autoritet, Ljubica, pozdravljam ovom prilikom, bila je stvarno dobar policajac, saobraćajac, ali stvarno dobra policajac. I njih su mnogi ovaj u gradu, i takozvani mangupi, poštovali relativno. Znači imali su neki respekt prema njoj, iako rade u saobraćajnoj policiji. A što tiče ovih koleginica, sad vidim mlade koleginice koje rade po ovim odeljenju, a to su dvije narkomanije i ovih imovinskih delikata, ne znam, stvarno ne znam. Vidim da otprilike neki se posmevaju, pogotovo i te sad koleginice, ovo je sad doba, što kaže, savremeno dobar, pa imaju te neke selfije i tako da. Glupo je to, neka koleginica tamo u uniformi, vidim se tu nek uniformi pa pravi pa salja usne u puni sa tim silikonima i tako to. Ne priliči jednoj policajki da budi prirodna kakav jesi, vežbaj, budi, što kaže, u zdravom telu, zdrav duh, budi ono što jesi i ta znam. Završimo priču sa policijom. Da li je možda policija najveća mafija? Ne govorim o poštenim policajcima, govorim o onim koji postoji da su korumpirani sa mafijom. Da li oni rade sa mafijom? Da li je to u stvari najveća mafija? Loš policajac i, na primjer, narkodiler. Korumpirani policajac, nego... Pa, da li je to najveća mafija u Srbiji? Ne mogu da kažem tako, opet ja sam uvijek na strani policije, policajaca. Nisam ja mislio celo. Ali pojedina se ima, da, ima pojedina. Da li je to u stvari u Srbiji, iz vašeg iskustva, u stvari najveća mafija? Kad ima narkodiler svog policajca i policajac svog narkodilera? Pa, nažalost, ima tih primjera i možda bi donekle mogu da se složim za ovim pitanjem, da ću odgovorim da, ali opet... Sam uvijek na strani policajaca, tako da ne mogu da ima časnika, kažem 90, ajde ne kažem 99, 98%, ona 2% ili 1,5% tih policajaca koji naprave neku glupost, potone ono sve što je dobar policajac i dobar policajac časni uradili što se tiče toga.